Šta? Ok, princess, ja. Srpski pričamo. Srpski pričamo. Hajde. Napadi ga, Megi. Napadi. Ono tamo. Hajde, igraj. Snimam, rekao, ono tamo. Ajmo. Napadni ga, Megi. Ma neće ono to igra. Stop. Evo je, hajde. Hajde, Matija, hajde. No, ovo je tvoj gol i ovo je moj gol. Ti trebaš meni i ti trebaš ovdje. Ja trebam. Hajde, Matija. Jao. Pazite, ljudi. Pusti je, mama. Mama, Matija. pusti je. Fiša. Yes! Fiša. Šta je to? Fiša. Da vidim nešto. Pjesak, jel? Pjesak, ma ja. Hajde da ćemo gol. Jel pjesak? Bravo. To manče. Ja, Aha, a pjesak. očist. Tako. Nema veze. Obojte, Ma ja, obuj ti slobodno. Hajmo. We won. Ja kad uglasimo, sam sam uzeli. I count down. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Znaš srpski? Nikako Nina ide, idi ti tamo uzaj bebu. Opet ide pjesak. Pjesak. Đela, ne bi ovo valjalo, a? Ja. Treba uzeti onaj fin, ma. Sutra ću ja s kumom Matiću uzeti ovo. Daddy, come on! Let's go! Ja, Ko je brži? šta hoćeš? Kad